dubini prostorne projekcije hvatam signal moje čulne erekcije. Mome umu je rođendan, želim u sanaciju. Pratim sveti smisao, konfiguraciju. Na crnoj verziji prioriteta, kao rđav ač što mu svaki žbunic smeta. Sve u okviru svoga iskustvenog stanja, u raspodeli sranja ja biram ona manja. I sve mi je jasno, sledi podjela u emotivnom transu mojih pustih predela. Ordinira dimenzija kritične mase, što se spasiti može. Vreme je da se, jer suficit je papaka što bi hteli malo prsta na prezentaciji novih životinskih vrsta. Slavlje je u toku svih romantičnih nada, ma sve je u redu, samo fali mlada. Pozitiva, a možda i nije. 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 A možda i nije. A možda i nije. U opsegu svoje demencije, u raskoši blokovske rezidencije, neko drugo ja mi javlja da je život reciklaža. Dobro sam levenih, šarenih laža i ja ćutim, zar je tome potreban komentar? U ovoj hemiji socijale ja nisam centar, ciljna grupa, više crna rupa 7. kontinenta, ključ bez kalupa. Ključ bez kalupa. Bez kalupa. Pozitiva, a možda i nije. Pozitiva, a možda i nije. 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 Mm-hmm.